O ovogodišnjem nagradnom eko konkursu regionalne deponije Pirot u narednim minutima razgovaram sa Majom Simonov iz ovog javnog preduzeća. Majo, hvala na vremenu za ovaj razgovor. Koji je cilj ovog eko konkursa? Dobro jutro. Cilj organizovanja nagradnog eko konkursa je prvenstveno podizanje ekološke svesti kod dece. Nagradni eko konkurs regionalna deponija Pirot sada već tradicionalno, ovo je šesta godina za redom kako organizujemo nagradni eko konkurs, a u saradnji sa lokalnom samoupravom grada Pirota upravo je obeležavanje 5. juna Svetskog dana zaštite životne sredine. Dakle, u susret ovom danu ponovo tradicionalno eko konkurs i on je tradicionalno namenjen deci, ali ima i nekih novina od ove godine. Koji? Konkurs je namenjen deci na teritoriji celog Pirotskog okruga, što znači deci svih predškolskih ustanova, svih osnovnih, a eto ove godine, zadovoljstvo nam je da kažem, uključili smo i učenike svih srednjih škola na teritoriji takođe celog Pirotskog okruga, što nam je veoma drago što smo ove godine uključili i sve srednje škole. I ono što je tradicionalno i što je svakako u skladu i sa konkursom, ali i važno, jeste ta ekološka svest i to su ekološke teme. Ajde da sada najpre krenemo od one najmlađe kategorije, a to su deca iz predškolskih ustanova. Njima su uvek namenjeni oni kreativni radovi i to su neretko i grupni radovi i to je način da se razvije njihova kreativnost. Ove godine to je ekomaskembal. Ove godine je ekomaskembal, tako je. U konkursu imamo četiri kategorije, upravo kao što si rekao, najmlađa kategorija su naši predškolci. Oni imaju zadatak da od reciklažnog materijala naprave kostim, masku po izboru. Eto, ove godine je isto novina da bude organizovan, znači, ekomaskembal i sva deca, bez obzira na to da li će biti jedan od dobitnika nagrada, prodefilovaće toga dana i organizovaćemo ekomaskembal da i njima bude zanimljivo i da svi lepo provedemo toga dana. Oni nam šalju kostime, najmlađa kategorija preškolci, druga kategorija su učenici od 1. do 4. razreda i oni je potrebno da nam pošalju ekofotografije, što znači da je tema ove godine najlepši kutak prirode moga kraja. Njihov zadatak je da nam po njihovom izboru šta oni to misle, koji je najlepši kutak za njih, da slikaju njihov najlepši kutak i da nam pošalju na mail. Treća kategorija su učenice od 5. do 8. razreda i njihov zadatak je da napišu literarni rad na temu Pirot ne pripada samo tebi, zato ga od otpada poštedi, što znači i za Dimitrovgrad, Babušnicu i Belu Palanku, u zavisnosti odakle nam učenici dolaze, svako će pisati temu za svoj kraj. A srednjoškolci, kako će izgledati taj deo konkursa koji je namenjen njima? Srednjoškolci će izraditi literarni rad, takođe je za njih literarni rad na temu Reciklirajmo za Pirot, kao Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka, eto svako iz svoga kraja, svako će pisati o tome šta on misli o reciklaži, eto izrada tog stručnog rada, oni su eto malo stariji, pa od njih očekujemo i malo ozbiljnije radove. I sve svoje radove oni mogu da šalju na mail koji? Mail je isti kao prethodnih godina, nismo menjali, šalju nam na konkursdeponija@gmail.com. Konkurs je objavljen zvanično juče, 15. maja i traje sve do 31. maja, gde nam dostavljaju sve radove na mail, tako da nadam se da imaju dovoljno vremena, kao i svake godine, da nam očekujemo divne i kreativne radove i eto, radujemo se i ove godine pregledavanju svih radova i stručni žiri jedva čeka da odaberemo one najbolje radove i podelimo deci zaslužene nagrade za njihovu aktivnost i eto, na očuvanju i zaštitu životne sredine, s obzirom da se svake godine sve više deca uključuju i veoma dosta se radi na tom pitanju i to je nama motivacija da svake godine, eto, proširujemo konkurs, uključujemo što više dece, samim tim kad uključimo decu, mi smo uključili i lokalno stanovništvo, znači sa njima učestvuju roditelji, bake, deke, nastavnici, učitelji i to je prvenstveno cilj svega ovoga, da se radi na očuvanju i zaštiti životne sredine i prirode, što je nama prioritet svima. Pomenuli smo ekomaskembal, to će biti prilikom dodele nagrada, dodela nagrada će biti na Svetski dan zaštite životne sredine, tradicija. Upravo tako, Svetski dan zaštite životne sredine, 5. jun, to je ponedeljak, tada ćemo organizovati svečanu dodelu nagrada, gde ćemo deci organizovati i prigodnu svečanost i njima, eto tako, ulepšati taj dan, organizovat ćemo ga u parku Kale.
tako da će tamo se održati svečana dodela nagrada i eto taj Eko Maskenbal o kome pričamo i jedva čekamo da se svi lepo provedemo toga dana i eto ispunimo taj cilj koji godinama, kažem, ovo je šesta godina za redom kako mi organizujemo i tradicionalno konkurs i nastavit ćemo i dalje sve u cilju očuvanja i zaštite životne sredine i prirode. Hvala mnogo na svim ovim informacijama i ne sumnjamo da će biti mnogo radova i ove godine prijavljenih na konkurs, a za najbolje po oceni žirija nagrade i to u sve četiri kategorije. Nagrade će biti za prva tri najbolja rada i to u iznosu od 8, 10, odnosno 12.000 dinara. Rezultati će najkasnije biti objavljeni 4. juna na sajtu regionalne deponije Pirot.